Maj se obeležava kao mesec borbe protiv melanoma, a dermokozmetički brend La Roche-Posay i Udruženje dermatovenerologa Srbije organizuju besplatne preglede mladeža u 13 gradova Srbije. Danas je karavan u Topoli, a sa nama doktorka Marija Pantelić, dermatolog. Kažite nam šta sve obuhvataju ovi pregledi? Obuhvata pre svega celokupan pregled, znači svih promjena na koži u smislu pigmentnih promjena, znači crvenih promjena, to nije klasični dermatoskopom, znači to nije pregled promjena na koži u smislu pruritusa, ekcema i ostalo, znači samo pregled mladeža i promjena sličnih mladežima, celokupne kože. Počeli ste u 9 ujutru, kako za sada protiču pregledi? Odlično. Inače, preventivni pregledi, dobro, uvek je dobar odziv pacijenata, tako da je ovo za sada sve dobro. Šta su za sada pregledi pokazali? Pa, za sad su pokazali da u suštini, uglavnom, mislim, dobra je ta medijska propaganda, tako da dobro ljudi vode računa i svi koji imaju više mladeža već su negde radili dermatoskopski pregled. Čak onako anamnestički znamo već da su pojedini skidali neke mladeže. Nema mnogo suspektnih, znači, lezija, tako da bitna je ta prevencija i na tome se najviše apeluje, što mi sada uvek im kažemo kad završimo pregled. Kome bi bila posebna preporuka da se redovno pregleda? Pre svega treba da se pregledaju svi koji u neki podatak imaju u porodičnoj anamnezi da je neko operisao neki karcinom kože, koji ima veći broj mladeža, znači na koži, ajde da kažemo negde 20, veće od 20, koje je svetle puti, koji ima urođene neke mladeže koji nisu onako lepi na izgled, kome se pojavili novi mladeži, ali da je drugačijeg izgleda nego oni već postojeći, i osobe koje su operisale neke karcinome, koje imaju transplantacije organa, uvek treba da dođu na preventivne preglede mladeža. U susret letu šta bi bio vaš savjet svim građanima? Obavezna je zaštita od sunca, znači ne izlaganje suncu od 10 do 17 časova. To se misli i na svakodnevne aktivnosti, ne samo na odmoru i na letovanju, nego se misli na ove aktivnosti kad idemo u kupovinu, u prodavnicu, na posao. Obavezno se nanosi faktor zaštite na sve otvorene delove tela, nošenje šešira, naočara za sunce, uvek naočare da budu sa UV filterima 400, znači to one tako štite, da se faktori zaštite nanose pola sata pre izlaska iz kuće, da se ponavljaju na 2 sata, svaka 2 sata ukoliko ste napolju. To se misli i na ljude koji rade, koji su zemljoradnici, koji rade na građevini, putare, na sve se misli. Drugo, vrlo je bitno, zato je ovoliko možda svima čudno što je apel na UV indeksu. To je propaganda na nivou sveta, da se prati taj medijsko obaveštenja koliki je UV indeks. Onog dana kada je UV indeks visok, decu tada ne treba izvoditi u najtoplijem delu dana u šetnju. Deca se izvode ujutru rano i uveče popodne. Boravak u hladu i takođe obavezno je ko je na moru, čak i pod suncobranom, nakon izlaska iz vode obavezno da se nanosi faktor zaštite i pod suncobranom iako ste u hladu. A kakve promjene na koži, odnosno mladežima, su znak da se odmah uputimo ka lekaru? Pre svega čim mladež počne da menja svoju ivicu, menja boju, znači postaje asimetričan u boji i obliku i u veličini, obavezno je da se jave. Sad, dermatoskopski to može tako da se menja i normalan mladež, zavisi u kom ste životnom dobu, a može da bude i patologija, znači da nije dobro.